je potrošen na isključivo jedan auto. Malo je flex otišao predaleko. Dopustim ti je blizimo auto stvarno i gleda kako treba. Ljudi, ne znam da li ste spremni, pošto vrlo uskoro, kroz par dana, dolazi dan kada će sva ova svota novca koju vidite u kadru, zajedno sa, naravno, svim ovim 50-icama koje možemo vidjeti ovdje, ali ćemo teško izbrojati, sva ova svota novca će kroz par dana otići i bit će potrošen na isključivo jedan auto, znači novu zver koja će doći u kolekciju. Tako da eto, ništa, kao što možete da vidite, 190 novčanica od po 50 eura, vi zračunite sami koliko je, plus na to samo ovaj novac, plus na to nekih 600.000 dinara u kešu ovdje i to će sve doći na svoje nakon što sutra odemo u Mozart i Soker i dignemo 1.300.000 dinara. Hvala lepo, budite tu, poenta priče, subscribeujte se na kanal. Čisto ono, da ne bude da sam pukao ovolike pare, a vi niste ni vidjeli koji sam auto kupio, tako da subscribe se na kanal, to je poenta priče, opali to zvonce, čisto da bi ono mogao da se prepere sa još 10 ljudi koji prvi ušu u klip i da pišu u komentarima. Šalim se, ima mnogo dublji smisla od toga. To bi bilo to, sutra dižemo novac i razvaljujemo se pred sobom. Kraj sportskog klađa, ba! Gdje ste ljudi, nastavljamo vlog Šta je poenta, nadam se da ste primetili da je nova kamera u pitanju i novi kamerman, javi se slobodno. Dobar dan, dobar dan. Ovoga smo i naučili da priča, prošli je bio na opći mute, ovako ću tebe pljuvati kad ti dam otkaz. Šalim se naravno, šta je poenta, idemo da završavamo par stvari, trebamo da dignemo prvo 1.300.000 dinara, pošto sam već poslao jednu turu avionom. Wow, druže, ovo prošli put kad sam pričao, sačekali su me na aerodromu, ne bi to, poslao sam, već je to sad prošlo. 10.000 eura sam morao sada odmah da pošaljem i ostatak, tačnije 24.500 ću trebati kada dođe auto u Srbiju, tako da jedva čekam, a vi, subscribeujte se odmah, nećete verovati šta vam čekam, mislim da je ovo nešto čemu se niko nije nadao, jedva čekam da vidite, ali pre toga idemo brzo da pokupimo stikere, stikeri nova serija stikera, tačnije serija GOAT. Upoznati ste s time ako pratite Instagram profil i ako znate ko je GOAT i kralj sportskog klađenja. To je to, pokupimo to, imamo još dukseve koji su izradi, pokazat ću vam to kako se radi i na kraju svega trebamo pogledati još par automobila na Mobile D i da nagađate šta će biti nova zver, jedva čekam da vidite, to će biti veliki projekat pred nama, mislim da će biti totalno ludilo, vidimo se. Brate, uvek, kako od mene nije bilo, jebi ga 120, tek sam te upoznao polako. Javi se za kameru, brat. Ovo ti paparazzo lov. Nije vajda. Jeste, brat. Šta, nisi znao? Ajde, ajde, ja da se prijavim, ljubite, brat. Ajde, vidjet ćemo, brat. Ajde, ljubimo, stavite. Ajde, ser nek izlazi. Da, to si lepa rekao. Ništa, ljudi, šta je poenta, idemo, dižemo 670.000, prvo motorstvo, onda dižemo 700.000 u Sokeru i nije više nalog na mene, pošto je nalog na mene blokiran. Pitajte Mozart zašto. Javimo se posle, vidimo se. Već sutra, ovaj noc neće biti u mojim rukama, ali dobro, lakše vam. Podignut je novi 1.200.000 tačnije. Ova zver dolazi vrlo uskoro, malo padne teško kad shvatite da će samo ovaj novac, tačnije da ću morati da se oprostim od svog ovog novca kroz dan, tačnije kroz 24 sata, ali lakše vam padne kad shvatite da ste ovoliko zaradili za mjesec dana, jel tako? Uglavnom, 200.000 iz Sokera i na to dodamo još 50.000 iz Mozarta i onda još 200.000 iz Sokera. Ajde neko da napiše da su ložnjaci, ja poludim. A pogledaj što im piše banka Intesa ovdje. Prijavit ću ih porez koji da me uhapse. 100.000, još, još 100.000, još 100.000, još 100.000 i još 100.000 i još 100.000 i ovdje se ne zna koliko ima. Ali neki proračun oko 150.000 mislim da ima. Ništa, sav ovaj novac već sutra neće biti u mojim rukama, ali subscribeujte se, budite tu, pogledajte novi auto, bit će nezamislivo. To je to, vidimo se. 1.500.000 u roku od 24 sata. Šta pogledaju? Ljudi, potrazno svu braću koji su sad bili na stanici, javili su se pa sam morao da isfleksujem, ali
malo je flex otišao predaleko. Da, ooo, bato, pazi ovo. Koliko je nizam. To sledeće, a? Moja nova mečka, fuljo nije mi od dečka. Ljudi, uglavnom, ako se pitate šta se ovdje desilo, bio je zalepljen spoiler koji se već jednom skinuo i onda sam ga opet zalepio sad kada je bio na popravci ono što sam vam pričao u prethodnom klipu i zaglavio se u snegu 4x4 kako se zaglavio u snegu, to je glavno pitanje za BMW, ali uglavnom drugi je ukotio spoiler i krenuo da ga vuče. Baš očudno je vući auto 2,5 tone preko spoilera zalepljenog, ali ovo se desi ako to pokušate. Bože, sad čovjek, šta nama pada na pamet? Gledajte kako meni izgleda auto, kao da košta 500 evra, kunem ti. Ne, ovo ne snimaj, ovo je katastrofa, druže. Meni će se svaki klip svijesti na to da snimam kako ga perem i ko brojim pare. Pablo Escobar za sirotinju. E, majko mila. E, živote robio. Furarac. Ring je preulazka u stanu. Ovo se dero, će me gađat ciglom. Dobra je, brat. Na dubinskom ga usisa, brat. Poslije vadi iz usisivača. To je to, valjda. Valjda nema ništa više. Ne, mislim da je ovo. Dva ciglom. Ne mogu više s računom poludeću. 100, 300, 400, 500, 600, 700, 800, milion. I 214, 219 milijuna i 219. Ja mislim da bi to trebalo da je to. 10.000 eura tačno može da se šalje avionu, ne može više. 10.000 eura je poslato njemu. Poludeo sam, brate, ne mogu više. Poludio ću para, uzet ću, zapalit ću se ovo. Pre, nikad nisi pričao daj još, daj još. Brate, reketujete me na svakom čošku. Oni mi više para uzmu neko bilo ko, posle pitaju da te reketira neko. Ne treba niko da me reketira, gleda šta mi radi na svakom čošku. Dopušte ti je drip, samo auto parno i gleda kako treba. A za stikere sam došao samo da pokupim zdravlje. Što si došao? Stikere neko kupim, gotovi su. Ljudi, ništa, šta je pojenta? Završeno, pokupili smo stikere i ovaj taj GOAT edition koji sam vam pričao, a prethodno je bio ovaj Flex Team, samo standardna edicija, to je već od početka i bilo je vreme da se promene, da dođe do promjena u brandiranju, tako da napravili smo ovu GOAT edition, zato što svi znate, inače svako ko ne zna šta znači GOAT, to znači greatest of all time, kao najbolji svih vremena. Firma koja je radila ovo je uradila bukvalno brutalan posao, još će nam uraditi da to još bude bolje, da se još više presijeva, kažu da mogu bit će vam ovdje, znači naziv te firme je fenomenalno, bili smo i snimali sad malo pre tamo, tako da red je da zamenimo, gledaj, ovo neće mi se skine druže. I šta je poenta? Da, viš ti što je kvalitet. Cijela poenta zašto radim moje stikere i tako dalje, mislim sad malo je glupo, iako dosta ljudi želi da kupi ono kao stikere, šta kao pošaljem, skuplje će me izaći da im pošaljem ovo za 200 dinara što će morati je plate nego sami stikeri. A sad da kažem da stikeri moji vrede 500 dinara malo je glupo jer ne trebam zarađujem od toga, već imam dovoljno para, stvarno mi tako načini zarade nisu potrebni, tako da šta je point? Aaaa, mnogo namršteniji izgleda. Ubija i mnogo su bolji stikeri i sad smo ih ovdje radili. Radit ćemo i duksove također u ovoj firmi. Znači želim da ovo jednostavno šaljem kao neki vid pažnje i tako dalje svim članovima čim izbacim seriju dukseva i tako dalje, jer previše ljudi želi da kupi, jer čim ostvare zaradu i tako dalje, da li se oni osjećaju dužni da to kupe, stvarno ne morate kupiti, to kupujete isključivo ako želite, AdBlue rezerva, ne znam nija koliko troši više nego goriva što je jako teško, znači svako ko je zaposlen, tipa trenutno čovjek koji snima, ima tu još dvoje ljudi koji odgovaraju na poruke, isto želim da imaju i tako dalje, želim da ti kao deo organizacije ima jedne dukseve, a svi članovi druge dukseve. Ili da to bude zajedno, pišite kako vi želite. Mislim, svi smo ravnopravni, neće ništa biti, aaa, on ima taj duks, ne, nego samo, ne znam, to je neka fora, valjda. Tako da, eto, pišite kako vi želite i to je to. Duksevi će isto biti sa ovim logom, tačnije iz ove serije. Biće brutalni i stavit ću neku, brate, jebačko nisku cenu. Zašto boli me ovo, zarađamo takvih stvari, to je stvarno meni, mislim, nije ciganski, kapiram youtuberi i sve to, i neko ko nema svoj biznis, to je do jaja. Ali ono, ciganski je meni koji imam para i sad, brate, stavi još 1000 dinara da dobijem po duksu, znaš, boli me kurac. Tako da, koliko me budu koštali za izradu, toliko će biti prodavani i to će biti princip do kraja. I trebao bi da odvezem auto na pranje prvo, to mi je više na pranju bio nego na putu.
A opet kao da vozim svinje i ne znam šta se dešava, rešimo to od nove zveri. Pričao sam sa čovjekom, tačnije mojim kumom koji mi dovozi auto iz Dortmunda, znači iz Dortmunda će biti uvoz, sad ono svi idu na mobile da kusaju u Dortmund, sad da vide koji automobili se prodaju na toj teritoriji. Znači tu je uzet auto, kupljen je sada, sve je kako treba, iako sam ga proverio na nekom sajtu za automobile. Aj, reklama koliko će, 8 glava. Sada je proveren auto i kupljen je dan i po dva do mojih ruku i 15 dana do registracije. Ko to da sačeka? Ljudi, ono što sam želeo da vam kažem, pošto uopšte nisam ni odjavio klip i vidim da nigdje to nije rečeno. Flex Team, Standard VIP grupa, zadnjih 4 dana nije pala niti jedan tiket. Također, Admin Premium grupa je završila u Vinu juče odmah. Neverovatan mjesec. Nastavljamo borbu u mjesecu decembru. Brutalno je startovao, zatim na sredini smo se borili za profit, borili da izvučemo svaki vin koji je mogući i na kraju završavamo lepo, ima još malo do kraja mjeseca, bit će vam tačno rečeno koliko je mjesec izašao u plusu i tako dalje, a do tada... Krio! Četiri dana. Od danas do nedelje. BMW znak dole, nagovešta možda koji će novi auto doći. Ali ništa ne garantuje. Ljudi, ovo je staza inače koja je trenutno onako najstrmija, ali da je otvorena, ludila je. Jako su dobro sve staze urađene i veštački sneg je dosta bolji nego svake prethodne godine. Tako da, koliko je bilo maglovito na karavanu, znači na pančiću, toliko je sada oblak nestao, bukvalno. Idemo dalje. Da, vidimo se u sljedećem klipu i u Standard VIP-u, Admin Premium, moja igra kraljevska. Ćao!